Slovačan. Ja. I neće, i neće tako. Što ne mogu da računam? O jebu, da su što dopuštaš tu u jebu. Ja radim, ja te branim. Ej, što te brani na svakom? Dobra, dolga slabosti. Kakve? Poslat ćemo ti tolju, da ćeš vidjeti. A, pa ćeš vidjeti tolju. Sad te noge švek. Hajde, sapko, natraj. Oj, ovo čije sad čije? To je trošt. Jedino i... Ovo može biti jedino i... Ja se je pogledi. Evo, vidiš sad ja rad. Pa devojka i mene snimam. Nije to sedim, braćam. Dobre, ali nešto je mogu gledati. Urodni kraj. Onda se vjerovatno pokaju jutro, smo zove od nas. Prvi dan danas. Vidu ovoga grbe iz na drogu. Kaže, jedno, tri ljuna me treba. Pilane! Pilane! Evo imam fondu da ti ima kost, ima 5 eura. Još jednu nulu stavi, vidimo pa ćemo razmisliti. Koga djede izbacimo s tim, evo. Ne mora on stavi nulu, izbačen je odmah, recimo. Još jedna nula pa ćemo razmisliti. Evo ćemo odmah ugasiti 4 dana i naravni potal, nema nas nikako. A ja, uzmemo 5.000 eura. Ama neće, djede se samo javno eksponirati, idemo dalje eksponirati. Ljudi, ovi vikendaša tamo... Nemojte mi djevada... Žeđeda vredi same pijedara. Nemojte mi djevada, on vredi Marku. Evo 2 eura, što mi nije još vratio s ditkom. Samuraj plave. Djevo, daj mu 2 marke, ali ako nijemaš, evo ja ću mu dati. 2 eura izgubio odme u ditku na opkladi, nije nikad platio. Neću mu hala opkladi. Ajde, krivo! Ajde, krivo!
Makedonski, bosanski. Šest. Da, engleski, ali i... Engleski pomalo nabada. Poligota čovjek, šta se? Kad je rekao dinanski, govore, kako se mi krstite, aha, sam vidim si ja preko snimu. Snima. Prošla borba. Dobar zeću. Golu priznam su se već boli, golu izgubio. Mene bar ljudi traže i pričaju sa mnom. Ostalo je još dva dana. Pa tako je. Ja, opet moram ti izgledati. Bodu danas. Nemoj lahat. Nemoj. Nemoj, nemoj, nemoj. Upravo si sve što kažeš, sve tako. Nemoj da ono u kesu sa smećom s mačkom iznesi. Thank you.
nikad završiti. Hoće, hoće. Pozdravljate Vesu iz A na Ilinu prdu mu snima je Ivala Vesu. Djeva. Sada nisam za puno gotovo. Bravo, Bengel, skontao sam. Jer sad budu dva jedina, jedin će pobjeći.